ti skoro nešto postao gej lobby. Ne, od 2016. Od 2016. pretvaram Srbe u pedere. Fuck! Da. Gledaj, možda da te pitam, šta misliš kako doprinosi gej parada mišljenju o homoseksualcima i LGBT i sve to? Pa, nažalost, ljudi dalje to ne percipiraju onako kako ja to percipiram, na primjer, ali mislim da je značajno doprinalo, zato što da nije bilo Pride-a ne bi bilo ni vidljivosti naše zajednice. Mislim da je kroz Pride nekako i krenula cela ta priča oko LGBT plus prava. Nažalost, mislim da su neki ljudi koji su radili Pride pre nas krenuli sa lošim izborima, na primjer to ime kao par. Su bili možda korumpirani. No comment, ja nisam. Pametno gosta. Imamo jednog pametnog gosta sad. Znaš, mi nastavimo moment, ne mislim. Zvučilo je kontam, ali... Pride je u suštini protest. Evo, sutra je jedan baš veliki protest, možda možemo malo posle o tome. Ja mislim da će biti ovde u Novom Sadu. A misliš da biće Nova Sloboda ovde blokada? Tako je, tako da mislim da će biti u Novom Sadu prvi put u životu na protestu. U Novom Sadu. Pride je protest, mi samo... Kako da kažem, malo je zeznuto pričati o tim stvarima u Srbiji da ljudi stvarno nemaju pojma o čemu se radi i misle da smo mi neki projekat stranih sila, da pokušavamo to da preobratimo ljude u geve, da uništimo porodice, ništa od toga nije istina. Znaš šta mislim da je problem oko generalno, ovako u Srbiji bavlje bilo kakvim pravima? Što u Srbiji, vrate, korupcija postoji već 500 godina, vrate, razumeš, jako korumpirano. I mi moramo rešiti korupciju da bi uopšte pričali o gej pravima ili, ne znam, evo... Ali ne radi se to o gej pravima, korupcija uništava sve. Ne, nego mislim da bi uopšte pričali kako hoćemo, u kom pravcu naše društvo da ide, moramo da prestanemo da budemo kriminalno društvo, brate. Pa moramo, ali ko to treba da uradi? Ja mislim da je ovo što mi radimo, pa svi mi. Ja, na primjer, mnogo mi je zanimljivo kako desničari, na primjer, misle za nas da smo mi protiv Srbije i to. Ja, na primjer, za sebe mislim da sam baš patriota i mislim da je sve to što radimo oko Prajda baš patriotski čin, jer mi pokušavamo da unapredimo našu zemlju. LGBT plus ljudi su isto građani i građanke ove zemlje. To je taj deo koji ljudi ne kapiraju. Nećemo to što ćemo mi moći pravno da regulišemo, na primjer, naše zajednice, neće to uništiti brak, neće to zabraniti ljudima da ne znam nija šta. Ali važno je da budemo tu jedni za druge. Kao, na primjer, ovo što se desilo prošli vikend u Šapcu. Ja sam gledao onaj klip gde onaj tip bije onog čoveka više puta. Meni je to bio jedan od najznačajnijih stvari koje sam video cele ove godine, zato što se tu vidi... To je bilo na protestima prošlim, slično. Tako je. Tu se vidi nekako duh našeg naroda. Prosto ne možemo da dozvolimo da nas to korupcija, kriminal i ljudi koji stvarno ne brinu o ovom narodu, nego brinu o sebi, da oni vode ovu priču. Ja nisam za to. Ja mislim da mi moramo da ovu zemlju uredimo tako da svima bude dobro. Ne samo meni, ne samo vama, nego svima. Ono što se tiče patriotizma i toga, znači ja mislim da svaka osoba, bez obzira na to koje mu je versko opredeljenje, seksualno opredeljenje, bilo šta, rasa, nije bitno, mislim da svako ko se osjeća kao Srbin, ko odrastao ovde i živi, da je, što se mene tiče, 100%, znači 101% Srbin, Nego mene zanima kako misliš da u suštini doprinosi izvođenje, konkretno izvođenje gej parada. Znači, šta je gej parada? To je, izlaze se na ulice, sad ne znam tačno kako izgleda, to vidio sam po stranim zemljama samo. Kako misliš da to konkretno, baš rokuju na porno, brate, iskreno. Pa kako gde, to je više Južna Amerika i tako. Znaš, ono kako se zove, float. Jebena Amerika. Tila, ne znam kako se ono stranje zove. Ali, da, bukvalno, glavom vučena, to je sad ono, što se mene tiče, ja ne bi organizovao paradu ni za heteroseksualce, ni za bilo kakav vrsta, seksualnosti, sad da se paradira sa time, da se ide ulicom i da, ne znam, pošto na ulici imaš, stare ljudi, sve, mlade ljudi, i jebene, između i sve to,
I sad ne znam što bi deca gledali, čak i da je heteroseksualna parada, ne znam što bi su... Kako misliš da to doprinese? To mi stvarno, sad nemoj više svemijskog prava, nego stvarno me zanima kako misliš na to. Sve, o svemu možemo pričamo. Pa to, da, bukvalno samo... Ovako, na primjer, često čujem taj argument što nema straight parade, pa mislim ja ne znam nikada za situaciju da, na primjer, ti sad imaš ribu, idete ulicom, držite se za ruke i neko vas prebije ili ubije zbog toga. Da, znači misliš da je zbog te stigme i to kao... I stigme i zbog toga što ne postoji vidljivost, ne postoje nikakve priče o našim životima, postoje samo predrasude, postoje neke tabloidne, senzacionalističke priče gde smo mi opisani. Svaki gej tip u Srbiji, kako ih ljudi percipiraju, mi smo svi femme, fashion, bogati, stranci, to nije tako. Da, to je stereotip. Stereotipi, ovo je borba protiv stereotipa i borba za neko, kako da vam kažem, zamisli sad ti, na primjer, brak, ljudi se hvataju na tu reč i na te stvari, ali zamisli sad, na primjer, ja imam frajera, 30 godina živimo zajedno, kupimo gajbu zajedno, ceo život živimo zajedno, mi pravno ne postojimo. Ja da umrem... To su pričali, vaše emisije, to je... Znači, što se toga tiče, to mi apsolutno nema smisla. Znači, sada, tipa, Ninja je dao jedan primer kao, ti si u braku sa nekim, kao, mislim, nisi u braku jer država ne prepoznaje brak između dva muškarca, šta već. I sad, umire ti bračni pravo, tvoj dečko 30-40 godina, umire i ti ne možeš u bolnici ga posetiš jer se ne računaš kao bliska porodica, šta već. Ali... Ne možete da dižete kredit i tako neke... Ni kredit. Ali možete da šetete gej paradi. Pa, na Pride ima 2-3 hiljade ljudi, za grad do 2 miliona ljudi koliko ima Beograd, to je sramota. Ja, na primjer, mislim da Pride je i dalje protest, mi ga samo radimo malo bolje, zato što... Ja sve gej ljude koje poznajem, niko od njih nije išao na Pride, koliko sam skontao. Ok, možda ne sve konkretno, s nekim sam baš konkretno pričao o tome. I rekli su kao, meni to nema svrhe u suštini, kao... Hoćeš da kažem šta ja mislim ili... Ne, naravno. Necenzurisanu verziju ili cenzurisanu? Ne, apsolutno, što ovde pričamo... Ovako, necenzurisana verzija je realnost. Ljudi nemaju mnogo ni muda, ni hrabrosti, niti su sigurni u sebe, niti su u situaciji da budu out. Out znači, ne mislim nego znam da ljudi prosto, ja imam mnogo, na primjer, prijatelja koji su gej, ali ne idu na Pride i nisu out, ali se imaju lovu, žive komforno, nemaju probleme u životu, ali prosto ne osjećaju da je to njihova borba, što je za mene, na primjer, apsurd. Kako možeš da budeš u situaciji da si obespravljen, da si ponižavan konstantno, da ljudi misle da si dno dna, da imaju predrasude i ti ne osjećaš potrebu da ispraviš to mišljenje. Mislim da je to stvar... To što imaš državni posao, brate, koji za sve ostalo. Ljudi su u različitim situacijama. Naprimjer, ja sam imao tu privilegiju da su moji... Ili imaš tradicionalnu porodicu, brate, ne znam. Pa svi smo mi iz tradicionalnih porodica. Mislim, ja sam imao tu privilegiju da su moji cool sa mojom seksom. Mene su učili da je gej okej, brate, tako da... Da, i meni su isto, baš, što najče, moje su obe strane jako, hrišćanske porodice, baš, jako veruju, ali su bili upoznano vidi, znači, to, šta neko radi, baš mi je Keva pričala, sad sam zaboravio te se nazovem pre emisije, pričala mi je, brate, o nekom liku živeo je u prošlom veku, bio je srpski neki, doktor nauka, svi su ga obožavali, bio je gej, svi su znali da je gej, niko uopšte nije, stavljao akcenat na to, niti on stavljao akcenat na to, znali su svi da je gej, čovjek je bio doktor nauka, ne znam, zaboravim se kako se zove, bukvalno, treba se nazvati Kevu, bret, shout out za Snežanu. I Keva koja nije, razumeš, voli Putina, otprilike, baš nije nekom gej fazonu kaže kao, tako neke normalne stvari, nema potrebe niku paradire sad Ima potrebe. Da, vidiš, to mene zanima, znači ja... Kontakt da ti imaš drugačije... se ne slažem, mislim da... Ti si drugačije situacije, ja sad pokušavam uvek kad razmišljam o nekoj novoj ideji i to, pokušavam se stavim u situaciju, u šuze tih ljudi da vidim kako je, razumeš? Vidi. Prvo da razmislim, sad, više puta sam razmišljao o tome i ne mogu da skontam kako bi, da sam ja gej, kako bi doprinalo to, kako bi parada, na primjer, doprinala meni, da... Pa vidi, da, na primjer, da ima
50.000 ljudi, kao što bi trebalo da ima, minimum, bilo bi drugačije. Ljudi bi znali da postojimo, znali bi da smo, da budemo realni. U Srbiji, u Beogradu, na primjer, mi radimo Pride, 2001. je bio prvi, svi su bili prebijeni. Onda nije bilo ničega do 2010. kad je 10.000 organizovanih huligana napalo 10.000 policajaca koji su štitili 700 ljudi. Onda je bilo 3 protivustavne zabrane, znači nama je oduzeto ustavom garantovano pravo da možemo da protestujemo, pa je onda se promenila vlast, pa nam je to kao dato, magično su huligani nekako nestali, nisu više napadali Pride, nekom magijom i kao Pride je dozvoljeno. Ali ono što se dešava je i dalje ista priča. Naprimjer, ljudi, evo, mi smo imali Pride u septembru sada, ljudi ne mogu da dođu, policija ih blokira, ceo grad je zatvoren. To je drugačije. Jedno je kad vi imate slobodan Pride, ljudi mogu da dođu da nas vide, da postojimo, da smo tu, a jedno je u ovoj situaciji... Kako izgleda to, mislim, šta ono konkretno se dešava na gej paradi? Konkretno imamo, početak je uvek neka vrsta govora, govorimo o tome šta zahtevamo, to su vrlo osnovne stvari, ono poštovanje našeg ljudskog dostojanstva, naših građanskih prava, onda ide Pride marš, napravimo kao šetnju, protest. Sviđa mi se Pride marš, pošto volim marš generalno. I onda, naravno... Bio sam u istinu da te kide marševi. Pored tih protesta, na kraju, već 3 godine radimo malo kao neku žurku, neku vrstu koncerta, zato što ima mnogo ljudi koji se ceo život bore i onda je važno da slavimo što smo živi, jer postoji mnogo ljudi iz naše zajednice koji ne mogu podnesu pritisak koji odluče da oduzmu sebe život. Postoji mnogo ljudi koji, evo, meni se večeras javio dečko koga su roditelji izbacili iz kuće jer je peder, ja više volim peder nego gej, ako je to politički nekorektno, kapiram da je ovo ta emisija, da možemo... O tome isto govoriš, da ti pitao je pričao isto, znaš, ono... U svakom slučaju, ljudi izbacuju iz kuće, tu koji ih maltretiraju, evo, ako pričamo otvoreno, meni se danas, bili smo, ima jedna žurka u Novom Sadu večeras, Dre Kraljice, koji će doći ovde, tu je bio jedan moj drug koji mi je rekao, ste ga vas dvojica maltretirali u srednjoj. Shvatate, ljudi prolaze užasne stvari. Ljudi prolaze torturu od detinjstva. Da mi nije delovalo tako ko da ga maltretiram. Večeras mi maltretiramo njih. Samo još sat vremena dođu kraljice. Ja sam njemu rekao da im puši kurac i ja sam tu ispao mnogo više gej nego ono, dobro, da, okej. Ima vremena. Ispao sam šupak, dobro, da. Pa znaš šta mislim da je to bio slučaj? Uvatio si ga onako ko da sam mu ti i ja, brate, pa da bačaš naše pore, naše pore, a lik, ono kao, možda nije stigo tebe da analizira kao osobu, kao, da li je ovo tog motel, ne, nego seća likova koji su kao, puš kurac galjati cigu. Da, zašto sam ja, ne znam. Zašto sam ja u isto vreme, razumeš, ono, bio u fazonu kao, znaš, gej, koga boli kurac, znaš, ono kao, u fazonu gej, okej, razumeš, zbog čega bi, pa... Zbog toga što neko se loži na isti pol, šta to zapravo menja? Znači, ti ljudi su korisniji od invalida. Mislim... Ali, čekaj, staj. Živimo u realnom svetu, tako. Dosta tih desničara je to naš, ono kao šta, što im smeta, zato što neke stvari im smeta, moraš ono kao hoće se čuvaju porodicu, ne znam šta, smeta im komšije, smeta im ovo, smeta im ono, brate. Brati, gejevi su realno korisni od, ono, isto su korisni kao i radno sposobni ljudi, razumiješ, mogu da rade sve isto što i radno sposobni, tako da ne vidim u čemu je tu neki poseban problem, zato što ti ljudi, time što ti ne znam šta, ono, odlučiš da ubijaš gej ljudi, ne znam šta je uopšte tim ljudima na pameti, ono. Ja znam. Kao šta ćeš popraviti, hoćeš izlečiti, ne. Pa ja mislim da je kod dobrih dela, dobar deo tih ljudi koji su homofobični, mislim da oni malo mrze sebi, da mrze tu neku crtu koju vide kod sebe, tako da. Tu je, kad imaš problem sa sobom, agresivnije si prema drugima, vrata, jebi ga. Jeste, jebi ga, tako ono, kao... Mislim, drugo je prema migrantima biti agresivan, pošto to je ono... To je kao legitimno, a? Možda... Opa, čekaj. Ne. Gde je Paja Bihali ovde, ovo je tema za njega. Šalim se. To sad da spitam, jel dobijate financije od države za to? Ne.
od Srbije, ne. I Karleuša i on kreću... I to sve o svom trošku organizujete, G-paradu i to? Pa ne, o ličnom trošku postoje ljudi koji to finansiraju, to su donatori, to je jedan sistem finansiranja... Ko donira? Grantovi, konkretno Pride, Švedska, preko, ta agencija se zove SIDA, preko Civil Rights Defendersa, ima nas 11 organizacija, malo je kompleksna priča. SIDA se zove organizacija, ne nije. Ali na švedskom to ne znači to. Da, jasno, da. Tako da, holandska ambasada ima raznih donatora, ali nikad nije bila Srbija, nisu htjeli. Tako da od srpskih građana prosto ne trošimo njihove pare nego strane, ali nije to baš, sad malo zvuči čudno, malo mi treba vremena da ove strani plaćenici, ali za srpske interese. Interese srpskih ali to ja ne mogu i dalje shvatim, znači kako to, pošto videli ste da ovdje ljudi jako loše reaguju na Pride, ono kao, navodno, to možda bi tao da država, da mi ne, pa možda se prije pričao, da su bili to neki huligani i to, ono vidiš da ljudi nekako ne reaguju pozitivno na to, a poenta parade je da, ono, acceptance, znači da ljudi prihvate i to. I sad, to mi se sukobi nekako, ne razumijem to. Kompleksno je. Mislim da postoje duboko ukorenjene predrasude, posebno to kako je izgledalo nekada, kako je to bilo reklamirano, to parada, mislim da ljudima čak i reč zvučala čudno kao vi paradirate, da je bilo malo drugačije smišljeno, mislim da bi malo bolje bilo prihvaćeno, ali šta je tu je. Ljudi samo treba da dođe da vide da to nije kao u Latinskoj Americi, da su ljudi goli, da je seks na ulici. Ovo je jedan vrlo razuman protest, vrlo civilizovan, nema nikakve golotinje. Drugo, tabloidi prave gluposti, skidaju slike sa Tina Pride-a, da neki ljudi nose ono ikone kao umetničku ekspresiju, pa pričaju da je ovde. Evo, bila jedna situacija 2000... Ja, to ne razumijem, to ono kao... To nije bilo kod nas. Kao ono, skrnavljanje tako nekih ono kao patriotskih vrednosti, da bi, ne znam, šokirao... To nije bilo kod nas. To nije bilo kod nas. Mislim da ovdje ne postoji... To naš, ono, maniju, to su isto naš, ono, grupa ljudi. Nije kod nas. Mislim da ono, umetnička ekspresija je jedno, kod nas je uvek bilo vrlo, na neki način i konzervativno, nije bilo ničeg previše avangardnog. Drugo, tabloidi baš mnogo lažu. Bila je ova Dita Von Bill, jedna kraljica koja je došla u narodnoj nošnji, pritom ona nije skrnavila tu narodnu nošnju. Ona je došla od glave do pete kako treba, pa opanci, sve kako treba, ništa seksualizovano, ništa ono ismejavanje. I onda neka bolesnica iz Srpskog telegrafa počela da priča, da laže, da se ona skidala gola, da je gazila narodnu nošnju, da je izvodila striptiz. Ništa od toga nije istina. Ljudi da imaju priliku da ih policija ne blokira toliko da mogu da vide Pride, da dođu, da vide o čemu se radi, mislim da bi ljudi shvatili, ok, nije to baš tako, da je ovo mnogo više kultivisano, ali nije ovo i dalje ovde, ja ne znam čiji su to interesi, jer se mi predstavimo kao ono, protiv Srbije, protiv tradicije, protiv bilo čega, to nema veze sa realnošću. Drugo, mi imamo situaciju da imamo lezbijku, premijerku koja je reč rekla nije za, na primjer, zakon o istopolnim zajednicama. Meni je to baš velika sramota. Na primjer, to razumeš, na meni uopšte nije problem kog je opredeljenja predsjednik, premijer, druže. Jedino što me interesuje, hoće da me krade ili će me jebe ili neće, razumeš, ono. Pa ne znam, meni je ovo baš jedna tužna situacija da živimo... I da voli samo dobro. Ovo lezbijka što me zajebala možda usvoji dete, a lezbijka što me neće nikad zajebati što radi u pekari, ne može da usvoji dete. Tako je, bre. Da, to je jako retardirano, bre. Tu čak ne pričamo ni da li treba da se usvoje deca od geva. To bi baš razmišljao o tome, sledećih 10 godina. Skoro je korupcija, brate, ali ono... Da, što znači usvajanje, kako se zove, dece, mislim da je to, zato što to dete ima opciju da bude u ono, sirotilištu, kako se zove, sigurna kuća, ili da ima dva roditelja koji su isto pol. Mislim, znaš, ono, u čemu je problem, ono... Zar nije bolje da živi, razumeš, i za državu od trošku ta dva roditelja? Ja lično, brate, ne bi to radio u Srbiji, zašto bi ga, bulio ili ostane. Dobro, možda bih, da, možda malo, znaš, ne hoće da bude mali gangster. Ne funkcioniše usvajanje kao, pa i straight ljudi imaju veliki problem sa usvajanjem. To je jedan jako kompleksan proces, nije to kao ti dođeš, sad ja dođem da mi je on frajer, na primjer, mi dođemo kao ja bi ovo dete ovde, pa nije to tako. Da, jebi ga, da, potom da, jebi ga, da.
Ali nego u Srbiji uopšte ne mogu. Ne mogu ni straight ljudi, jako je kompleksan proces, tako da mislim da smo daleko od te priče, ne bi u to da ulazim sad, to je baš kontroverzno, ljudi ne razumeju ni ove neke osnovnije stvari, a tek to je neka naučna fantazija. Meni to sasvim razumljivo. Pa i meni je razumljivo. Ja ne vidim u čemu je tu problem, znači, dete će da odraste bukvalno u nekoj vrsti, vojske, škole, ne znam šta, konstantne, ili da živi sa dva roditelja koji su istog pola, druže, zar nije 100.000 puta bolje? Pošto ima gomilu deca koje ne mogu da nađu straight roditelj. Mislim da je Nidža rekao jednu jako razumnu stvar, a to je da u statusu quo, kakav je sad, to dete verovatno da ide u državnu školu, ne bi bilo, trpelo bi verovatno bullying i tako to. Drugo, nije da ne postoje istopolni parovi koji nemaju decu. Ja znam, na primjer, postoji jedna lezbijka aktivistkinja koja sa svojom devojkom, oni su dobili 3. I ta deca ide u privatan vrtić, ljudi, kada imate lovu sve cool. Čak i u Srbiji. To je ta razlika. Mislim da ljudi nas percipiraju kao da smo svi rich, da imamo lovu, da imamo neku moć. To nije tako. Mi smo isto narod kao i svi drugi. Većina nema lovu. Većina nema privilegije koje imam ja. Većina nije u situaciji da može nekim stvarima da nema izbore u životu. To je problem. Za njih se borimo. Borimo se da svaki prosečan srpski peder iz, ne znam, Niša, Svilajnca, bilo gde, da može da živi slobodno. Shoutout za Srbiju. Da, mislim, da, ali kontam, ali kako doprinosi konkretno parada borbi za... Vidljivost. I dalje se radi o osnovnoj stvari, vidljivost. Znači kao svi marketing neki nešto. Marketing, da ljudi pre svega shvate da mi postojimo. Da se bave uopšte. Evo, Istok je neki, mislim, bavi se tim, tako, jel misliš da bi... A ima smisla. Da, znači ima smisla da gej parada doprinosi baš ovoj... Pre svega, mislim, glavni problem, po mom mišljenju, je recimo to što nije regulisano pravno, znači brakovi, pa tek posle deca, ali ovo što on kaže, ljudi žive po 20 godina zajedno i nema nikakve prava posle. Da. Kad jedan umre ili se što god desi. Jasno, da. I kako to da rešiš? Pa jedini način je da kritičnu masu na jedno mesto dovedeš i da kažeš, ali mi postojimo. Ja ne vidim drugi način da se to izlobira za te brakove, na primjer. Pa nisu baš brakovi. Dobro, zajednice. Šta je, znam, možda, mislim, ne znam, ja samo gledam reakciju ljudi, uživo, kad se napravim vreme parada. Reakcija je obično loša. Zato što ne mogu da vide kako treba, oni to vide sekundarno, gledaju kroz to. Okej, znači to je problem, kako objasniti tim ljudima da to vide kako treba, to, razumeš? Pošto meni isto nema mi tačno smisla, ja sam pričao sad, ja sam za svet, znači ja mislim treba se legalizuju gej brakovi, to sve bude da se gej ljudi tretiraju kao ljudi, bukvalno naravno, ali ne razumijem kako doprinosi konkretno ta parada i Kažem ti, i dalje se borimo za osnovne stvari, a to je vidljivost. Kada imaš situaciju da ljudi ne znaju naše priče, ne znaju naše živote, nema ljudi koji žele da istupe javno. Naprimjer, sada kada smo se borili za ovaj zakon o istopolnim zajednicama koji je ispario, mi nismo mogli da nađemo par koji je bio spreman da izađe javno ispred medija da priča o tome. Samo smo našli jedan par, 2 lezbijke, jedna je osoba sa invaliditetom, jedna nije, divne devojke, Sanja i Anđela, shout out za njih. Kada budemo bili u situaciji da ljudi imaju, da su u prilici da je otvoreno, bez straha, pričaju o svojim životima, tada će se stvari promeniti. A šta je sa našom premijerkom, na primjer? Ona je dovoljno, Pa šta je sa našom premijerkom? Ona je tu, znači vi ste u tom poznamo. Šta je sa njom? Meni je to toliki poraz, ja iskreno, moram da budem otvoren, ja uopšte nisam za ovu vlast, mislim da je ovo stvarno jedan... Ko ti to platio? Nije mi neko platio. Mislim da ovo što živimo je jedan veliki poraz, da mi živimo u situaciji, mi smo svi mislili, kao ona je prvo bila ministarka, kad je postala premijerka, mislili smo, ona je doprinela što se tiče te vidljivosti. Ljudi, njihovi glasači, Srbija, ruralna Srbija, shvataju da postojimo, pod jedan, ali ona nikad nije iskoristila priliku da sopstveni narod, da im objasni o čemu se radi, da malo gurne ovu zemlju napred. Iskoristila je da vas na
da nauči narod da ste vi lopovi, brate. Otprilike, kao da je, znaš, ono, ne doprila, nego, ono, odneo. Meni je to baš jedan promašen... Vidite, i gej ljudi mogu da budu... Velik, mislim, kako da vam kažem, ja moram da budem iskren, mi smo bili na neki način spremni da istrpimo to što se u politici zove pink washing, da kao, okej, ona jeste deo problematične vlasti, ali kao da bar malo reguliše neke stvari pa da kažemo, dobro, okej, ovaj posao ste dobro uradili, pohvala. Ništa. Sramota, za mene sramota, baš velika sramota. Ne možeš u bolnicu, ne možeš nigde. Ja imam ribu, nije mi dete, vrat, čovjekom pišao po faci, brate, iskreno. Šta? Dete po faci, šta? Brnabić kad pišao po gay community, po faci. Ne bih previše o njoj. Premijerko, saberite se, to je vaš posao, mi vas plaćamo. Da, bukvalno, ja te plaćam da mi, razumeš, mojim gejevima, da, dobro ne ja, brate, ono. Razumeš? Plaćamo da nešto radiš, brate. Ne znam, ja sam sutra na tom mostu slobode, ne znam... Zato si tu jer si gej, brate, budimo realni, brate. A? Mislim, kažem ministarki, brate. Premijerci. Nećemo o njoj, dosta više, dosta je dobila... Ti sutra. Hoćemo Karla... A što vi ne dolazite na Pride, izvinjam se? Aj dođite na Pride sledeće godine. Čekaj bre. A šta ne znam, ja nisam za Pride. Što nisi? Pa što se plašiš? Mislim da to odmaže celoj priči. Kako? Tako što, vidi su ljudi ovde šabani, jako. Pa? I oni kad vide, vidi su pozive, to je prosječan čovjek. Oni kad vide to, oni se bukvalno groze toga. I oni samo još negativniju sliku stvaraš. Pa šta je trebalo predstavljeno da postojim jer se neko grozi, šta? Da, bukvalno da. Treba da, ne da predstavljaš postojiš, pardon, nego treba da koriguješ kako ti sebe prezentuješ jebenim šabanima. Ne treba budeš straight, treba budeš ono što jesi i da bukvalno, kao taj jebeno se setim što mi je Keva rekla, taj doktor nauka koji je, svi su znali da je gej, ali niko nije obraćao pažnju, to jer se čovjek bavio nekim drugim, i sad, znaš, to je ono kao, ja sam gej, to je moja ličnost, tako neko ispada ljudima. Slušaj, kad imaš lovu, sve je okej. Kad si to doktor nauka, kad si neka faca, nikog ne zanima. Kad si običan čovek, svi imaju nešto protiv, svi bi da te maltretiraju. Dobro, okej, kontam, ali ja nisam odrastao u takvom okruženju gde, ono sad baš bukvalno zlostavljamo gejeve. Ti si bre zlostavljamo. Da, to što ti pričao, to nije bilo, ja kažem, ti sam u razredu, isto, znači, to sam radio pijan, ja sam pijan zlostavljao mnogo više straight ljude nego, ono, gej ljudi, veruj mi, znači, taj čovek, ako je zapamtio to, sigurno zapamtio 90% ostalih strane koje... Ja ne bi odobrio ni hetero paradu. Šta, hoćeš da ideš, se žvališ sa devojkom na nekom flotili nekoj? Jebote, je li ti toliko teško da razumeš da će mene neko da ubije ako držim frajera za ruku, a tebe nikad neće niko ništa ni da pogleda. Da, ali to je fora što, ja mislim da, ne. Ja neću da odustanem, shvataš, ja neću da živim u svetu u kom ja ne mogu da živim moj život. Ne mislim uopšte na to, jer ja znam da ne radim ništa loše. Ja kad bi video nekog, dva momka kako se drži, video sam, apsolutno, znaš, nisam se zaleteo njih. Vojsi. Ali to si ti. Ne, vojsi. Da, okej, to sam ja, ali svejedno, ja mislim da... To nije Srbija. Da, ali to je fora, ti objašnjavaš tim ljudima. Ti objašnjavaš tim ljudima koji su bukvalno zatucani za to. I ti njima ako izađeš na ulicu i pokazuješ kako si gej, ti ćeš samo odmoći, ono... Jedno vreme onda će shvatiti. Znaš što oni treba, šta jedno vreme, ne, mislim bukvalno... Evo gledaj, to je merljivo. Svi ti ljudi kad se suoče, pošto izvalio sam to, znam dosta ljudi, ono, koji... baš ono ne vole to i sve, i kad su napokon upoznali nekog u životu, kolega ili ne znam šta, koji gej, iskontuju kao pa jebi ga, ovaj lik je gej, u stvari bukvalno isto koji, znaš, ono, blame s njim i sve okej, isto koji ja, isto koji, ono, i većina tih ljudi koji su napokon, ono, uspeli da se, ono, suoče sa tim, ne suoče, nego bukvalno da upoznaju neko koji je gej, su skontali da je to bukvalno, da uopšte nije bitno. Tako, ništa. Znači, on je čovek isto koji ja, sve, znaš, ono, isto kao kad učiš jezik. Ništa gej parada, samo i ocen iđe u show, brate. Ti kao znaš engleski, ti znaš engleski dok ne uzmeš da pričaš nekim engleski, onda skontaš, jebote, ja kad ga zapravo izgovaram, ja u stvari ne mogu setim pola reči koje zapravo znam i tako to mi nekako, meni bar je bilo isto saznanje o engleskom i o gej ljudima, bukom. Tek kad sam upoznao gej čovjek, sam upoznao, brate,
Kako je ovom liku sad da zabranim da on ima brak, kako je ovom liku da zabranim da bilo šta što ja mogu da, znaš, ono, što je isto lik kao ja i sve normalno, ono. Sad ja, ono, to je moje neko mišljenje da ja mislim da to odmaže ljudima, pogotovo tim ljudima koji su, ono, pošto poto protiv toga, uopšte nisu ni razmišljali o tome, nego samo su u fazonu, ja ne volim gej ljude i mrzim ih i to je to. Moj komšija nije gej, pa ga... Znaš, ono, to mi je, ono, sa tim ljudima treba drugačije, brate. Tim ljudima koji izađeš na ulicu i pokažeš im, ono... To je vaša ciljna grupa, nismo i ja i ova kao... Da, vaša ciljna grupa su ti šabani koji su protiv, znači mi smo okej, svi... Ali ne slažu se moje kolege, na primjer, sa tim. Ja mislim da je to naša ciljna grupa, homofobični, šabani... Da, pa jesu, brate, pa jesu, to ti kažemo, ti homofobični... Ne misle svi sa moje strane. Imate jako pogrešan marketing, ako hoćete da, kao ono... Te ljude, ono... hoćete da im pomognete da skontate da je biti gej okej, ono, ako hoćete, ja mislim da je pogrešan način da izlazite na ulici i da pokazujete njima to, jer to samo odmaže ljudima. Ja mislim da pomaže. Pomaže, na primjer, ljudima iz naše zajednice i to je važno. Znaš, ne možemo baš sve da radimo za strejtove. Nekad treba da uradimo nešto i za ljude iz naše zajednice. Nekad treba stvarno da mi budemo srećni. A to je ono što znam u isto vreme, uglavnom ljude iz vaše zajednice koje sam upoznao su bukvalno u fazonu kao meni to point. Ko ih jebe? Evo, ljudima koje ja znam, mi hoćemo Pride i... To je moje, na kraju, to je moje ustavom garantovano pravo. Ako hoćemo regularnu državu, onda ne mogu da koristim ustavom garantovana prava. Da, realno, ja ne bi nikad zabranio ljudima da rade tako nešto. Nego samo ne vidim ono kao, ali ne bi nikad sad rekao kao, ne... Dođite sledeće godine, ja sam predlagao Aleksi da dođete da se zezamo, da radite live odatle, vidjet ćete... Au. Je li ovo neko došao da nas bije? Šta se dešava? Neko lomi vrata gore ovde. Marko pričao, ne razumem paradu. Znači, ja sam za sve ono, znači... Naplatile smo. Treba da imaju ono brakove i sva prava kao, znaš, ono, bilo koji ljudi koji žive u zajednici. Što je najjače, ja bih bukvalno omogućio ortacima da prave neku foru, ono, bračne zajednice. Uopšte ne mora bude ni seksualno, čak što se mene tiče. To se hvala kaže. Jako puno se ne priča o emotivnom vezanju između muškaraca, brata. Ne. Ili žene, taman posla. Bukvalo taman posla. I to što ste vi rekli, ne znaš i to. Jednostavno, treba da izađeš u grad i da te niko ne sputava, da te niko ne... Da možeš... Jebote, ako hoćeš da vrckaš kad levoš u gradu. Što mora neko da te labeluje da si ovo, ono i ostalo? Ne, ja mislim da bi svako može ono da radi šta god hoće. Bukvalno da svaka osoba tu je kraj. Želi da živi svoju fantaziju, to je problem. Nije problem, nego to je poenta. Dobro, da, znači, što mene tiče, znači, ti možeš budeš šta god hoćeš, znači, jel ti štetiš nekom? Ne? Ne. Gotovo, tu se meni završava rasprava, možeš da budeš zelen, možeš da budeš bukvalno šta god jebeno želiš. Jel štetiš nekom? Ne, tu se završava rasprava, idemo dalje. Možeš budeš 21. vek. Možeš budeš produktivan, ono, na mnogo načina ono danas, tako da ne vidim ikakav problem kod toga. Bukvalno, evo, Dita i ja smo rekle, on uzima njega, ja uzimam tebe i to je to. Ko ga uzima? Nisi se još dogovorila? Ja sam se dogovorila. Nisi se samo dogovorila. Ja verujem u duhove, tako da... Ja bih uzela njega, samo da mu se napakostim za sve što mi laš. Ajde da idemo nekako... Da morate da izaberete koja bi sa kojim. Ne želim da pričam o tome o live-u. Ne možeš kaš imena, samo reci. Ne, sam baš aktivan na društvenim mrežama i onda mi to jako što ja radim kao podrška na društvenim mrežama. Da bi neko iz produkcije možda mogao da ode po još kisele vode da imamo za skinny beach cocktail. Hteo sam vas da pitam, znate, Marka sam već pitao, pošto jebi ga on je direktor gej parade, ja sam vas da pitam, šta mi mislite o gej paradi? Da li gej parada ono zapravo doprinosi, razumeš, pravima gej ljudi i ono transrodnim bilo gej, zapravo da. Definitivno. Zato što pokreće dijaloge, a to je najvažnije da se desi zapravo. I čak i ako se krene od toga, ja vidi ove pedere odvratnice što god šta što ovo rade. Ali da su ljudi jako protiv toga i onda kao da odmaže, Ali zašto? Zato što je to jedan od retkih momenta kada je to tako, ono, ima exposure, da je to tako vidljivo i da im je to tako u faci.
O tome se radi. Mislim, kada se dešavaju razni protesti, mislim, koje inicijalno ja stvarno podržavam, ali kada se dešavaju, niko se ne bavi time zašto je zatvoren grad, zašto su zatvorene ulice, zašto ne može da se prođe. Na Pride mi smo sami insistirali, mislim, ja kažem mi, ali dobro, mislim, Marko znao, insistirao je na tome da se grad ne zatvara upravo zbog toga da se, jel te, ne dodaje ulje na nezadovoljstvo ljudi zbog tih stvari. Međutim, to je nešto na čemu je policija insistirala i slično. To su neke stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Ali kao, to je jedan dan. Mislim, ti možeš da razumeš, znači, ti kada izađeš, na primjer, sa devekom da šetaš, to je na neki način paradiranje iz našeg ugla, zato što mi nemamo tu mogućnost. Ali nije, zato što, ja nemam... Nemoj ti njemi. Ja nemam ništa protiv da... Ali znaš šta je najžešće? Uživo, okej, da vidim uživo. Ljudi najčešće počinju sa tim, ovako. Ja nemam ništa protiv, ali... meni je to okej, ali, znaš, imam jednog druga koji je gej. To je ono ali što curicu kvari. Znači, ali to je fora što nema ali, nego, generalno mislim da, viš kako ljudi reaguju. To je ono ali. Ne znam, ali to je tvoja publika, tako da izvinite se. Ne mislim samo na moju publiku, ne, stvarno ne mislim samo na moju publiku. Nego generalno, ja mislim da nije moja publika. Ali njegova publika je tu, zato što želi da razume. Ne znam, naša publika je jako raznovrsna i baš i populica, neki su, mislim da naša publika previše desničarska, nego što bi mi hteli, što mi uopšte nismo ni desničari, ništa, nego fora je, gledaj, ja samo gledam na to ovako logički, znači, poenta gej parade je da ljudima pokaže da je to u redu i da je to kao okej, razumeš. Ne, ovde ljudima poenta Pride je da pokažemo da postoji. Ovde ljudima kada pokažeš gej paradu, ljudi dobiju kontraefekat. Znači, oni su bukvalno pozvano, druže, ovo je meni... Da, ali s druge strane, ti kada kao gej osoba izađeš na ulicu i ako si vidno, jel te, po svojim karakteristikama gej, to će isto tako izazvati negativne reakcije, isto kao Pride. Znači, te stvari prosto ne možeš da kontrolišeš i to što to izaziva negativne reakcije ne znači da to je nešto što je loše. Ja znam gomilu situacija u kojima su ljudi rekli, jebote, kao, ja sam lezbijka, nisam smjela da kažem svojim roditeljima i onda su oni komentarisali Pride, pazi, sačekaj, završim, onda su oni komentarisali Pride i onda smo mi poveli dijalog o tome i ja sam skontala da bi oni stvarno bili supportive ako bi znali da ja sam lezbijka i ja sam im se autovali, mi sada živimo dosta otvoreni, kao, imamo mnogo lepše odnos nego što posle. Znači, Pride ima dobre stvari. Da, ali, gledaj, da sam ja u porodici neko ko je, i da sad... neko, član moje porodice je u tome, ja bi isto sigurno bio po zonu, pa, to je moja sestra od tetke, to je moja bla bla. Da, hoćete, ali fora je da generalno narod, razumeš, da narod skonta da to ja sam, gledaj, ja nisam protiv tebe, ja sam bukvalno za sve, znači, bukvalno treba da se gej ljudima obezbedi da mogu da budu u braku, da, znaš, baš smo pričali o nekom primjeru, gej bračni drugar ne može vidjeti svog drugara na samrti. I tako neke morbidne, razumeš, situacije gde su, znaš, gde su bukvalno nemaju isto prava kao... I to je jako loše, ja sam za sve to, ali samo ne vidim kako se ovom trenutno narodu i situaciji gde mi živimo, gde trenutno narod, da ti njima pokažeš gej paradu. Samo sekund, evo, sad ću ti kažem sledeću situaciju. Ti si jedan gej dečko koji živi fazon, samo sekund. Slušajte, stanite, alo! Čutim ga zbog mikrofona, idu sve isto vreme. Nije kao Uvo, pa da može da bira. Znači, ti si gej dečko koji živi lupam u Vlasotincama. I kao, tebi je jedina mogućnost... Da, i sad, ti ako izađeš u tom svom izdanju na ulicu, može neko te prebije i sad tebi je jedina mogućnost da ti imaš taj jedan jebeni dan kada možeš da prošetaš i da se osjećaš slobodno i da vidiš druge ljude koji su možda i u nekom boljem mentalnom stadiju, u smislu toga koliko su prihvatili sebe, koji će da te inspirišu, da ti kažeš, Bože, pogledaj koliko ljudi oko mene koji su kao ja. To je taj osjećaj zajednice koji ljudima jednostavno nedostaje. Naročito ljudima koji su marginalizovani na ovaj način, razumeš? Tako da Pride je jako važan, ne može da ga posmatraš samo sa sebične strane, u smislu, meni to, ne znam, odgovara, ljudi to ne kapiraju ili to, ljudi koji dolaze, oni to kapiraju. To je familijarno. Znaš, to je mnogo važno. Ti biraš, kažem, pokreće dijalog. Ja bih jako volio da su ljudi koji su geji, da bukvalno budu ono što jesu. To je meni poenta kad pričamo bilo čega, naravno, bukvalno budi ono što jesi, znači... Ali to ne znači da nećeš njemu da nabaciš to. Priznaj sebi, ali generalno, gledaj, znaš što je fora, vi tražite da vas prihvate ljudi koji nisu gej, to je fora.
Ne, velika razlika. To je način na koji ti to razumeš. Znači, mi ne tražimo da nas prihvate ljudi koji nisu gej. Mi bukvalno samo tražimo to da možemo da egzistiramo kao osobe, bez toga da su nam osnovna neka prava ugrožena i bez toga... Da neko upri prstom u tebe i kaže... Tako je, i da me maltretira zbog bilo čega. Ja sam definitivno protiv toga, mi nema nikakvog smisla. Nema nikakvog to je čitavo vaspitanje u porodici. Jeste, većina stvari dolaze balkanski. Dobro je istina, na primjer, kao što Ninja rekao, njemu su govorili da je gej okej kad je bio mali, meni su isto to govorili. I sad možda zbog toga mi imamo takav stav prema tome, nemam pojma. Ali sam dobro razmislio svemu i skontao da nema smisla diskriminovati ljudi koji su gej ili bilo šta. Nema šta. Ali u isto vreme, ja konkretno pričam o gej parade, razumeš? Gej parade, ja mislim da nazaduje tu ideju u Srbiji generalno. Jako je fascinantno da imaš takvo jedno mišljenje da onda pozoveš Marka Mihajlovića. Pa čak i ne smeta ljudima. Gledaj, znaš što je fora, bukvalno što sam upoznao sam jako puno ljudi koji ovako su, isto našao neki mojih drugara iz osnovne škole, koji su u srednjoj ili dalje. Ovaj tip je maltretirao Viktora, daj sad da ga ubijemo od batina ovde pred svima da mu vratimo. Vratit ću mi to sve. Samo da ispričam, to je onda me uništiti za Viktora. Uglavnom, znači, skontao sam jako puno ljudi, mojih drugara koji su upoznali ljudi, koji su isto geji kroz srednju i kasnije. I niko nije bio u fazonu za neku, ne znam... Mislim, drago mi jako si u toj... Nove generacije, kao što i treba. Za ne bi to bude kao normalno i kao, vidi, to je... Kao što je kako se Crnac rekao za rasizam, Morgan Freeman, valjda kao, samo nemojte pričati o tome. Samo to je jednostavno tako i treba pričati o tome. Treba pričati o tome samo zato što neko negoduje o tome. Da niko ne negoduje o tome. Da je to sve super, da je sve onda ne bi niko ni pričao o tome. Slušaj, da je to normalna stvar, niko ne bi pričao o tome. Mislim, to jeste normalna stvar. Da, brate. Mislim da je... Da ne uzmemo meni iz usta sada. To jeste normalna stvar. To postoji hiljadama godina, brate. To ništa nije... Što su ljudima dosadno. Poenta što ljudima dosadno. I što ne znam šta će da kategorišu, šta će label. Znaš, bukvalno u staroj Grčkoj je bila pedofilija. Ne znam, biti gej je bilo normalno. Nemoj da stavljamo pedofilu u ovo. Da, mislim, na to sam jako alergična. To mi je jako drago. Što ako misliš, jesmo izvalili da LGBTQ organizacije hoće da uvede, Ne. To nije tačno. Slušaj, svakome iz LGBT zajednice je najbitnije da može kaže čao i da mu neko kaže čao i da misli čao. A ne da kaže u crkni peder. Koji peder? Da, kontam, da. Znači, samo ne možeš kaži čao, zdravo komšija. Došli smo do te tačke da je vreme da skoro završi. A ne da komšija misli. Stani, maco, jo, komša voli da se obuče. Daj da damo reč po reč. Šta Dita ima da kaže za kraj? Kako sam ispolivala, brate. Ne znam, ja sam... Imaš skinny biča, brate. Dečko, aman. Opušta, imaš skinny biča, brate.